drugari, dobrodošli u novi video Fide ribolova na Savi u Šapcu. Ovaj video će biti dosta kraći nego moji prethodni videi, tako da je ovo neki eksperimentalni video. Za današnji ribolov sam koristio hrane koje su mi ostajale od prethodnih puta, od prethodna 2 puta. Danas sam pecao na 2 ista mamca, ali sa različitim aromama. Koja aroma je po vama bolja, pišite u komentarima i šta vi mislite ko je pobedio, med ili ananas. Znači koliko je teško da biste vi vidjeli na kameri i da sve ovo odradim, jako težak posao. Za usnu. Evo ga. Eto ga, dobar. To je to za današnji ribolov. Znači pecao sam isključivo noćni od 3 dok nije svanulo, ne znam, do nekih pola 7 ujutru. 10 babuški i 1 šaran. To bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom videu i vidimo se u sljedećem. Bistro!